Jeste, mora da vidimo koja je opozicijona zvezda koja bi se suprotstavila režimskoj zvezdi. Vidite, stručni štab, ajde da počnemo od trenera, brate. Ko bi bio trener? Pa ja uzimam Duleta Vujoševića. Ba, nemam što. Imam crno na belo. Brate, Imam crno na belo gde piše sad navijam za zvezdu. ne možda nam uzmete Duleta, Dule je naš simbol. Ne dan ga. Dobro, onda kod nas je počeo karijeru, isto je opozicioni, bio je selektor Sale Đorđević. Eto, može. To je ono, od dva oka uzimaš mi. Je. Na Saleta Đorđevića mogu da pristanem. Eto, i Divac igrao za zvezdu nešto malo. Brate, prošli put kao guraš nam Tomaševića, kad je Jokića. SNS, a sad kad nije, brate. Zato što je pala vlada, pa sad ono, lockout, pa zbog toga Divac može isto kod vas. A šta može Divac da bude kod vas? GM, da ne dovede Dončića u zvezdu. Onda može Divac kod vas, brate. Forica ispade iz džepa. Ko bi još tu bio u stručnom štabu? Đikija bi, brate, mogli da... Dobro, da, Đilas ne krije da je zvezdaš. Đilas će da bude dobro. pomoć. Pošto se jako pumpa, možda se desi da dođe u nekom narednom periodu, mislim u narednih 10 godina do smene vlasti, ja bi u opozicijonu zvezdu odmah stavio i Čovića. Jer će on odmah da pređe na drugu stranu. Može. Nek bude nešto za odnose s javnošću Čović. Jedna osoba mi pada na pamet koja bi mogla vama da bude predsjednik. Ko? Novak Đoković. Može. Stručni štab smo negde sastavili.